I ćao drugari, dobrodošli u još jedan Kimi Moto vlog. I danas znači snimamo S1000 RR. Biće to jedan zabavan video. A pre svega, ajde vidite kako izgleda S1000 RR. From the naughty from the wash up my wrist, collection. Baš je dobar, brat. Nema šta, pa nema dalje. Pa nema, ovo sad uzimam i nema narednih par godina ništa neće. E pa drugari, eto vidjeli ste BMW-a. Dakle, ovo je moj novi motor. Nažalost zamenio sam Hondu, ali to ću u sljedećem klipu zašto i zbog čega sam zamenio Hondu i šta se tu sve izdešavalo. Tako da, ono što još treba da dodam za ovaj motor je da je dakle isti kao Šonetov, samo godina starija, dakle 2012. Ima nekih malih razlika između mog i njegovog, to ćemo isto u sljedećem videu. Ono što treba da dodam
Ima neka kao bulb, bela svetla, neke plave pozicije, ima crvene ove ručkice, to jest kočnicu i kvačilo. Šta još tu treba dodati, ima brutalno ovaj privezak, ima slajdere, fabričke migavce i da li sam još nešto zaboravio, ne mogu da se setim. Da, i ima nešto što Šonetov motor nema. To je ovo ovdje dugmence. Dakle, to je ovo ovdje dugmence koje ja nisam znao šta je. Pitam Šoneta, rekao, brate, rekao, pola ne znam šta je ovih dugmića, rekao, brate, šta je ovo? I on kao rekao, joj, brate, ne seri da imaš grejače, ručica, ja to nemam. Tako da, eto, to je neka razlika, a Šone kad bude snimao recenziju svog motora, ubacit će taman i moj motor, pa ćete vidjeti tačno kakva je razlika između mog i njegovog. Dakle, eto, to je bilo to što se tiče S1000RR-a. Nadam se da vam se svidio ovaj videoklip. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, napišite u komentar, to jest napišite u komentarima šta vi mislite o S1000RR i da li vam se sviđa ovo umjesto Honde. Pa eto, to bi bilo to, gledamo se u sljedećim klipovima.